Svetska nedelja dojenja obeležava se svake godine početkom avgusta, a slogan ovogodišnje nedelje dojenja je Dojenje održivi razvoj. Svetska nedelja dojenja je globalna kampanja koja se obeležava u oko 170 zemalja sveta. Njen cilj je da jača društvenu svest o značaju i prednostima dojenja i time unapredi zaštitu zdravlja majke i deteta. Dojenje je povezano sa apsolutno svim sferama života, ne samo sa zdravstvom, već i sa ekonomijom i sa politikom, jer razni istraživači u svetu prate u stvari koliko je dojenje jedan vrlo značajan praktično resurs i da majke koje doje decu, iako ih ima sve više i više na ovoj planeti, onda tako možemo da praktično napravimo jednu veliku uštedu. Neki su preračunali naučnici da to bude nekih 300 milijardi dolara, a da tako isto dojenje može da spase 800.000 života dece na svetu. Majčino mleko je jedina prirodna hrana čiji sadržaj i količina zadovoljava i obezbeđuje pravilan rast i razvoj deteta. Sve hranjive materije koje su detetu potrebne u prvih 6 meseci života za pravilan fizički i psihički razvoj nalaze se u majčinom mleku. O značaju dojenja danas je govorila i doktorka Danka Mirilović, neonatolog. Tako da je dojenje najbitniji za početak, iz više razloga, za početak života. Do godinu dana je onako optimalno da se dete doji, naravno posle 6 meseci uz dohranu nemlečnom hranom, a predlaže se dojenje čak i do 2 godine do potpune zrelosti imunog sistema. Inače, apsolutno 99% majki mogu da doje ako žele, jer im je to je najbitniji faktor u tome svemu. Da bi želele, mora da se upoznaju sa značajem dojenja. Znači, pre nego što dođu u porodilište. U porodilište dobijaju praktične savete i praktično ih usmeravamo kako će da što lakše uspostave kontakt sa svojom bebom i da ostvare laktaciju. Odavde počinje ono dugo dojenje do godinu dana, odnosno do 2 godine. 24-godišnja Ivanjičanka Kristina Rajković rodila je 2. dete i sa osmehom na licu posavetovala buduće majke da doje svoje bebe jer smatra da je to veoma korisno i da ni jedna majka toga ne treba da se plaši. Kako su tvoje iskustva što se tiče dojenja? Šta bi ti prenela budućim mamama o značaju? Pa šta bih prenela? Da je stvarno korisno dojiti, da ne treba da se plaše, da će sad nešto da bude to... Da će beba biti zdravija, da bebi to mnogo, mnogo znači. I protiv virusa, protiv svega. Je li neki poseban osjećaj za mamu kad se to... Nego šta, to predivno, ne može da se opiše stvarno. Da je majčino mleko mnogo više od hrane potvrdili su i predstavnici Zavoda za javno zdravlje Čačak, a ono što je danas posebno naglašeno je da su deca koja su dojila kasnije mnogo zdravija.